Kako si? Šta radiš? Ponekad prebiram po telefonskom imeniku i iskopavam imena koja nose nekakav trag, bilo kakav. Ponekad pozovem jednog, dvoje, desetora. Šta radiš, kako si? Pitam. I onda slušam kako su i šta rade, kako im je na poslu, šta su dečije obaveze, šta su vidjeli u prolazu i kako planiraju odmor. Ne planiram, odgovaram kada me pitaju šta planiram za odmor. Kao da je bitan taj otklon od života, ubacivanje u ram slike sa malo drugačijim bojama. Iste slike, sa malo drugačijim bojama što razmazuju oči. Slušam i ćutim usamljenost. Ruke bez dodira prećutkujem i kršim. Dok tišina postaje prijatnija od pitanja koje se postavljaju i odgovora koji se ne slušaju. Mogli bismo da se vidimo, stvarno, čujem. Dok mi možda i nekad, kada mi baš bude usput, a imam 30 minuta za ubijanje koje mi iskrsnu nijotkuda, odzvanjaju umjesto stvarno. Ili kada mi treba tako neka uslugica, prevoz do nekud, ili društvo za nešto, ili savjet, bilo šta kada mi zatreba od tebe. Da, stvarno bismo mogli. Ponavlja se. Odbija se o zidove žica telefona koje su iščezle. Nisam stigla ni da shvatim kako glas šeta kroz žice, a kamoli kako se prenosi bez njih. Da, odgovaram. A ne smem da izgovorim. Sada je jedino bitno. Ne nekad. Nekad završim posao kada se vratim sa mora ili sutra u 16. Sve je prekasno osim sada. Kako si? Šta radiš? Kuckam poruke. Odgovore dobijem ili ne. Nije ni bitno. Ćutimo kako smo. Ne znamo kako smo. Ne znamo šta bismo. Razgovor je nestao. Ponekad, na višem stupnju nekadašnjeg razgovora, prosipanje informacija postane razmjena informacija. To je to. Kako si? Šta radiš? Jedna mi je rekla, ne moramo ni da se čujemo, dovoljno je da se imamo u srcu. Nije dovoljno, rekla sam. Dovoljno je, rekla je. Nije dovoljno, nisam ponovila, a jesam pomislila na one koji skaču u reku iz njene izlaze, na one koji se bacaju sa 12. sprata, na one koji popiju neke lekove, ne da ih izleče, da ih ubiju, te lekove koji popiju. Kako si? Šta radiš? Prosipam kao ritam koraka prolaznika koji se ne čuju, utopljeni u točkove automobila koji se kotrljaju i lopte koja se odbija o beton na igralištu. Kako si? Šta radiš? Palim televizor i slušam šta rade oni koje ne znam. Poneki pričaju i kako su. Dobro su. Uglavnom.